Htjela bih da čestitam Jagodini na fair i korektnoj igri i na pobjedi. Mi smo najbolje otvorili meč. Prvih 10 minuta je već bila rešena utakmica, posle bilo kasno da pružimo neke uspjehe. Što prestoji prvenstvo, pa nadam se će biti bolje. Mogu ja? Ništa, ja bi isto čestitala ekipi na ISE na borbenosti, jer su pokušale da nas stignu cijelu utakmicu. Mi smo dobro otvorili utakmicu i ispoštovali smo sve ono što smo se dogovorili. Za razliku od prošle utakmice protiv ekipe na ISE, gdje nije bilo baš sjajno i bajno, ovog puta smo to mnogo ozbiljnije shvatile i svaka je pružila 100% na terenu i rezultat nije izostao. Iako sam ponosna na svoje devojke i na svoj tim. Tako da sad prestoji prvenstvo, bolje nismo mogli da započnemo i samo da tako i nastavimo. Hvala. Čest ekipi Jagodina, ono igračicama i stručnom štabu, ubedljivo izašli na pobjeda. Od prvog minuta, da kažemo prvih desetak minuta, su već kontrolisali sa visokim rezultatom, tako da su maltene ceo meč, znači, povećavali prednost. Ono što nas brinilo tako da smo, u principu, ne bi se složili, borbe nismo bili ovaj meč kao onaj prethodni. Falilo, znači, malo više borbenosti, falilo je malo bolja realizacija i u principu na tome moramo da radimo da u narednim mečima, znači, poboljšamo. S moje strane čestitke, zahvalno sam i si na fair korektnoj utakmici, poželio mi puno sreće u prvenstvu i ostvari svoje ciljeve. S mojih devojaka tiče, čestitam na ovom osvojenom trofeju. Lepo je kad se ovako ulazi, da kažem, u novu sezonu. Nama je ovo, pre svega, ovakva igra bila neophodna, jer, kažem, mnogo novih igrača i treba nam neka stabilnost i sigurnost. Mislim da je to pre svega večeras bilo potrebno neki kontinuitet. Nisam naravno u potpunosti zadovoljan sa igrom, pogotovo drugo poluvreme, način na koji smo igrali. Ali, kažem, sad im ostaje da nastavimo da radimo i da polako kroz prvenstvo pokušamo te greške i stvari koje nisu dobre da ispravljamo. Toliko što se nas tiče, kažem, još jednom čestitke svima, klubu, novom osvojenom još jednom trofeju i to je to, idemo dalje.